i kao što vidite danas igramo... Tako je. Kao što vidite danas ćemo igrati Call of Duty Modern Warfare 3. Znači, dugo sam čekao da skinem ovu igricu i da počnem da je snimam jer toliko imam želju da je snimam da vi nemate pojme. Idemo na camping, idemo na new game, idemo na regular i idemo prvu misiju, započinjemo, pustit ću vam sve da lepo gledate, pa ajde. Sada da slušamo šta će čovjek da priča. Čovjek. Samo ćemo sada. Nadam se da sve čujete. Inače piše dole, ali ne znam. Okej, sad čekam što pitam. Nešto sporo baš ide. Javljamo se kad učitam. Još malo, još malo, još malo! Da izvestam sad njegovu, šalim se. Šalim se. Šta to bi? Nebitno, ljudi pucao nekog vatrom. Ali skroz je to sad. U ovom trenutku nebitno. Ajmo mi da nastavljamo. Ovako gledajte. Ako lago, rekao sam u prošloj epizodi, snijem na laptopu s farmom. Nisam ja kriv, ali jebi ga kada vas kom zajeba. Evo ga, nastavljamo. Oh fuck. Sad ćemo da vidimo što trebamo tu točno da radimo. No style. Ne znam šta kažem. Sad opet čekamo se čita. Naravno jedan se kad se čita. Još malo.
Evo ga, još malo, mrvicu i džum. Crni utorak, avgust 17. Gledajte sa scenu. Mi otvaram vrata i on se zakucao. Kako se beše brzo trči. Slučajno sam bacio provjeravam kontrole, ljudi. Malo da vas ja. Lezi dole, bre. I jebik. Šta je to? A kako se baca fleška? A fleška je na put, dobro. Pitanje da sad znam. Vali! Ovo je majna. Ajde, hoćeš li doći više? Kako te nije pogodila flaška? Ajmo, lezi dole. Lezi. Vidi. Tako. Opa. Se oporavim. Opa. Lezi dole, bre. I ti. Nemoj trčkaraš tu. Kad će dođe onaj? Opa, vam je malo laga, ali nema veze. Opala! Kako ovdje previše stvari i jedna ovako. Hajdemo. Kako se brzo
ovdje odmah protučite, znači nemojte nikada da se pucate s ovima i samo čekajte da vaši dođu. Stanete ovdje i lepo gledate, možete puskarate malo, ništa nešto specijalno, znači samo puskarate. Čekajte da dođe ovi vami, vaši, samo dođeš ovdje, dođete, stvari i samo upacite ono. I ideš unutra, uđete unutra, penjete se u stepenice, opa. Se drži i ovo FPS, znači stanice specifikacije pompa na kraju, znači grafika je sranje šešće, ali i dalje radi sve. Šupurac. Pazite, ovdje i imate ovamo gore dvojicu. Sad, šta još trebate patiti? Stavite ovdje i sve koje vidite prvo ih pobijete, preskočite ovo normalno, dođete ovdje na ovaj deo. Sakrijete se tu, ovako, vam se vrati život, znači idete ovdje i ovdje je korak. Znači padaju kod zvečke, to je provera. Ajde, lezi do ovdje. Hvala. No. Sad ovdje će vam trebati fleške, nemojte mnogo da trošite flešku. Znači, samo pokazujem u stvari kako se prelazi ovaj nivo, gledajte, samo pratite mene. Tako kod da. Samo sekund. Sad vidite ona priča da bacimo. Na Q. Bacite u cilj jednu flešku, sklonite glavu na drugu stranu, uđete unutra i popijete. Pogledajte koliko imate metkova u pušci, obavezno, znači obavezno metkove da gledate. Ako ne gledate metkove, znači najposlije. Ovo vam je najsjeći deo do sada. Znači, morate ovdje popiti. Znači, uđete popijete jedan. Eto ovog jednog. Napravite veliku paniku, znači kao što je ovo upravo uradio s ovom raketom. Znači ne pravite veliku paniku. Ali jedan mora da siđe na dole i oni kreću. Kreće ih još. Evo, siđe. Evo, kada krene ova muzika, znači oni ulaze još. Odmah bacajte flešku jednu. Znači, to vam je. Jedna bombica dole, u sredini, porokatni trup, tako da neću da ih rokam sad. Opa, trebate se skloniti ovako, neko ja, ali ne veze, jer stanem sad ovdje iz ovog stuba. Jevi ga ljudi, poginao smo. Ništa šta vam kažem, sada naseljam opet. Ovako kao neko oni mene vrate, ovog ugla, ovo, jebi ga, nisam uspio, treba bi sad opet ugljeno da bi uspio, tako, vrate, ja siđem ovdje, bacamo flešku odmah, odmah ih na vratima rokajte. Sad sam bacio i vremena. Sve morate ih porokati, ako ih ne porokate, džaba vam sve. Ali bukvalno vam džaba sve. Znači ne možete proći, jednostavno nas ubiju. Znači dolaze sve više i više, znači morate da siđete dole. Dođete do kraja. Znači nemojte ko malo preja da se zaglavite. Stanite polako ovdje.
sam vam pokazao ovu bombu, znači da je bomba iza vas i da ne trebate tako da umrete kao i ja. Znači, ja ne znam više što je htjelo, znači sad ću probati da ubijem. Tako je. Tako. Znači, ne previše netko. Pukajte 2-3 metra. I dole, podolete ih. Odo, fleška. Znači, odmah na vratima rokajte najviše što možete. Jer što ih više porokate na vratima, sve će vam lakše biti da ih porokate tamo. Naravno, posle kad vam to nestane municije, opet se i kupite municiju. Mislim, kupite u oružje po njihovo. Evo ga, pošao sam. Ja ljudi ne mogu verujem, brate, koji put više umiram od jebene bombe. Ajde, krećemo. Sad polako. Sad polako. Jemer ti mater, jaj, tebi i čop. Dokle me pucaš više? Tum, head up. Ajde, pobiti. Zašto mi to dešava? A, tako može. Kukam je desno. Jedno tamo. Evo jedna borbica. Samo evo prvo puškica. Sakrite se iz ovog zida naj. Sad sam skapirao što sve, oni bacaju bombe na levu stranu. Vi sakrite iz ovog zida. Gledajte ovako nišanom, vidite nišanom ovako. Gledajte, vidite gdje je crveno. To sam pukao metak. Vidimo da je još ono crveno. Ajmo da vidimo, sad će da ih izađe kad vam baci bombu u jednu. Ajmo ko će to da izađe. BUM! Da vidimo da ih ima. Ja se izvijem zbog ovakvog pada FPS. Ali jebi ga. Koliko mi je ostalo nekako još 4. A u ovom je još 204. Znači ovdje morate doći odmah, znači priljubiti se to, kako se više priljubuje. Kako više ide ono? G! Odmah vratite bombu. Napravite se ovdje bolje vam, znači nemojte tamo da šučite. Sada ćete više da ih porokate jer ima ih i gore, znači gore ih ima sasvim mnogo. Evo recimo jedan. Dole je pao. Beži, ovaj mora glupi. Pišite u komentare ako želite još, znači sve nemojte pišiti. Ako ovaj klip dođe 50 lajkova, znači ako 25 lajkova za ovaj klip
ili 20, ajde ovako, prvo ćemo sa 20 lajkova, znači za podršku ovaj klipa, da ako želite da nastavim da snimam, cod, pogledajte. A, ako ne pređe, ako bude bilo do te 15 recimo, onda ću isto snimati zato što je ono snimati. I pokušajte podržiti ovaj serijal sa gledanošću, jer bi vam bio mnogo zapalavan. Ponite se od bombastika. Te da sam ostao ovdje jer bih poginuo. Ajde više danas. Pa ćemo trčiti do gore da ih pobijem. Rešim. Ako vas ja pobijem. Imate postu drugu, da imamo samo šta tu kažem, tu ide metak, znači pokušajte glave i samo po jedan metak, 1-2 metka, što manje metka potrebno, to bolje, kopnite ovog, da ne smara više, kako bribim ti, sad više neće smarati. Ovo će jes da bude malo dugačka epizoda, ali što da vam radim? Jednostavno ne mogu kraće da je napravim. Pogotovo s tim bagnikama pa moram na nekim delovima se zaustavim, stisnem pauzu pa da restartujem snimanje i tako, zato što jednostavno ne možete snimati preko 10 sa bandikom, a ovdje neće fraps i onda jednostavno moram neće prihvatiti instalaciju frapsa, to mi nije jasno zašto. I dalje, nema nas. Evo vas ima više danas. Znači vidim da ih ima još. Evo vam nećeš me potrefiti za ovaj put. Če da legnem, sam vrtao. Ajmo da imamo gdje je još. Gdje vas još ima. Tako. Ajmo projuriti unutra. Znači. I ja ću ovdje već zamenim ovo za ovu kalašnikov. Znači to je loša kalašnikov, ima pogotovo što ima prigušivač, što mi je mnogo ljudi bitno. Šta ćemo prvo da radimo ovdje? Evo ovdje bi mi dobro došlo da sam ostavio flašku. A pošto nemam, morat ću jebi ga. Ajmo odmah granata. Eksplodira tu. Znači misija je malo poduža, ali šta da radim? Sam ja kriv. Sada ja znači kako se... Morao bi da odem u kontroli da vidim kako se beše ono... Zaustavite ono nije. Gdje vas je još? Hajde nek ti leti glavu. I ovo je ostalo nam je još vrlo malo na to. Beži mi tamo.
Ugosi. Znači samo ovako, uzmite, pokušajte nađete ovu kalaš sa prigušivača, samo malo, par 2-3 metra. Ne video su, nekom pucate. Ne mogu da se razderu, tomo, samo lagano, ovako uledite, da imam šta ima ovdje. Znači ne čuje se, upalno. Samo što... Ovako. Znači bacimo jednu bombicu. Ako se svidi ovo Call of Duty gamerstvo, znači ću biti zaista srećan jer ja kad sebe, jedino što sam, kad znam za sebe jeste da sam igrao Call of Duty i CS, znači CS 1.6 mi je prva igrica ikada na kompu, tako da ono ljudi. Ne želim da zanemarim stare igrice, da sam nekada toliko volao da nisam, da sam bukvalno provalio prvi Call of Duty mi je bio Kids. Morate se penjati ovdje, znači pazite na sve pogode. A vidite, znači već pogodili. Moram se sklonimo ovdje. Se poravim. Ajdete, imamo se. Ajde, bež. Krećimo gore i će nas hitno čekati. Kaos, ali ne veze. Lezi dole. I jebem te glupog. Kao što vidite, znači, imamo da se uvijek penjamo. Idemo ovako, idemo ovdje. Znači, ja sam stavio tamo, skeleton. Ajde, izađi. Zove. Čuvajte mi leđa da budem trpiti. Mislite, postavimo ovo. Ajmo, idemo. 5. Ja sad vam dolazim šeliš.
Ovo nam treba. Znači morate da uzmete ovo i da gledam morate smradove da upijavate. Znači najpreporučujem je da stanete ovdje. Preporuka. I stisnete 4. Legnete na pod. Čekate da vidite gdje vam je heli. Čekate da vam dođe heli. Ajde dolazi. Sad. Dum! On je nestao. Vi samo ubijete ovako. Možete i ovuda, evo ga naš heli. Znači moram da idem ovamo. Znači vraćamo se. Vraćamo se ka našem helikopteru. A meni toliko upada FPS da je to nenormalno. Hvatam se za mečku. Izvinjavam se što laga. Šta je? Samo ro. Ajmo. Prekimo mi se snimanje. Ajde, vozi mile. Vidite kako sam pomera plače, a? Tam. O, da obavezno sve polupajte. Nema struje, nema stakla, nema ništa bre. Jebemo se dupe, ja ću poginem. Kažem, ja ću poginem, sunce vam vaše! Ajde, pukni više. Puku više. Dobro, bitno da je puko. Sad izaće još jedan. Ja, ne mogu ga pogoditi. Aj, pa pogledaj ga ti bre. Pogotovo ovaj naš vozač što skreće. Roka i dole više. Sad će da eksplodira ovo sve. Mene da zakači. A joj, ja se usrao sam sad. Šalim se. Brate, kako grozno ovo izgleda.